da kažem da je to stvarno vrlo posticajno za svakog umetnika kada dobije nagradu i mene je jako obradovalo još u ovoj situaciji, prosto smo to pred samo ovo stanje smo mi poslali radove, to je bilo u posljednjem trenutku i tako da ta velika izložba koja se održava 18. put međunarodnog je karaktera i bilo je preko 100 učesnika, znači žirirana je i eto ja sam bila vrlo sretna jer sam dobila tu nagradu za crtež. Ona obuhvata kao nagrad, ima jedan novčani deo i ima da se dobije katalog, priznanje to, a sada kako sam dobila informaciju, oni ne mogu još uvijek tačno da kažu da li će biti izložba ili neće. Ako ne bude mogla da se održi, napravit će jedan virtualni prikaz cijele izložbe, a nama će poslati ono što smo zaslužili. Osim nagrade za crtež, oni dodeljuju nagradu za slikarstvo, za multimedijalni i za izradu nakita, pošto je Majdanpek neko ko je dugo godina negovao taj vid umetnosti i dobio se jedan Grand Prix, to je glavna prva nagrada. Eto, ja sam dobila tih pet ravnopravnih jednu nagradu i vrlo sam se obradovala stvarno.